Nakon odsluženja zatvorske kazne, 610 osuđenika ponovi krivično delo kako bi imali siguran krov nad glavom i zatvorski obrok, pokazuju statistički podaci. Verujte mi da ima stvarno ljudi koji nemaju gde, koji nemaju... Jednostavno, kad izađe, on nema gde, mora da jede, mora da negde da legne da spava. Znači, sad faktički napravi novo krivično delo. Da ne pričam da ima čak i oni koji to urede namerno da bi prezimili zimu ili imali tamo neki, da kažem, koliko toliko obezbeđen život. I dok Beogradsko udruženje Novi početak moli preduzetnike da u svoje redove prime bivše zatvorenike, Nikola Draganić nije čekao da bude zamoljen, već je sam tražio da nekom pruži drugu šansu koju je iskoristio Marinko Zemunović, koji danas radi kao stolar. Malo preteruje. Znači, on sad radi dan, noć, samo da bih sve ispoštovao, da bi što više uradio. Evo, vidjet ćete, on je isekao prst pre neki dan, išao je na ušivanje, ali to ga nije sprečilo da danas dođe i da završi ono što je započeo. On čoveku i bude primjer drugim ljudima koji bi se isto tako usudili da, kažem, prihvate neku činjenicu da nismo mi, nisu i tako loši deo. Stvarno što kažu već i sam ovaj nadimak, dobijemo drugu šansu. Što se tiče posla, posao nije lak, ali kad se hoće može da se uradi. Nikola je čvrsto rešen da drugu šansu da i ostalima kojima je, kako kaže, neophodno da se pruži prilika. Ja sam ubeđen da ćemo Marinko Zemunović i Ivan Mitić i ja na ovaj način da spasemo neku banku, trafiku, menjačnicu, poštu od nekog krivičnog dela i da ćemo mnogo ljudi izvesti na pravi put. Mnogi bivši osuđenici usled nesnađenosti izvrše samoubistvo, pa je mnogima druga šansa prilika za život iz početka.